Vidim da ovde ima i novih i starih članova Fair Playa. Tijana, ti si gošća ovde na treningu. Pa prvo da pitam Elenu i Tijanu kako vam se čini na treninzima i da li radite neke vežbe što do sad niste radili. Tijana? Pa super što se ove tiče, Rade je baš dobar trener i odio puno drillova koje do sad uopšte nisam videla. Da, ja sam sad snimio nešto iz kretanja. Pa, da, sve je stvari iz kretnje i to je baš super što me je najpotrebnije. Dobro. Elena, takođe isto pitanje. Da, kako ti se čini? A još nešto da dodaš? Pa ne. Da li ima neka specijalna vežba da ti se dopada? Sve mi se sviđa. Aha, dopada se. Dobro. E, a ove, što bi se reklo stare članove, da pitam evo prvo Teodoru, kako vam se dopada ovaj druženje sa gostima i novim članicama? Pa uvek je lepo da dođe neko novi. Mislim, svi smo se ono sprijateljili koja se znamo dugo. Dobra atmosfera. Oni su super, dobra atmosfera, radi se. E, super, super. E, Rade, još i tebe kao muškog člana ovde? Pa ja sam srećan što smo dobili nove članove u klubu, sad nas ima mnogo više, treba da dođu još neki. Da, znam i da na kondiciji ima, to ćemo isto snimati, baš novih. Eto, hvala vam puno i lepo se pripremajte dalje. Hvala vam. Recite mi kako ste zadovoljni, kako je Fair Play, kakvi su rezultati dece iz Fair Playa tokom ove sezone? Zadovoljni smo rezultatima u letnoj sezoni, još više smo zadovoljni nivoom igre koje pokazuju naša deca, tako da u suštini pripreme koje smo imali neposredno pred početak ljetnje sezone na Atari su dale očekivane rezultate i u fizičkom i u tehničkom i u mentalnom smislu, tako da smo prilično zadovoljni minulom ljetnom sezonu. A vidim da ima i sve više dece i tako i na tenisu i na kondiciji, tako da je to pokazatelj da se lepo radi sigurno. E, sad ide zimska sezona, da li, kakvi su planovi, da li imate već dogovore? Pa mi imamo standardnu čitavu godinu isplaniranu, jedino što za sad još nismo definisali to je taj prostor u kome ćemo raditi, u nekim smo pregovorima, pa ćemo videti na tu temu šta će biti. Što tiče plana i programa rada, to je definisano još početkom godine. Ono što nas čeka u narednom periodu, to je dva turnira na Malti, tvrda podloga, i posle to će nam biti ujedno i šlagovor. Kad će to biti? To će biti sredina novembra, početak decembra, tamo nisam siguran, mislim da je 16. 17. do 3. decembra. To će nam ujedno biti šlagvort za državno prvenstvo, koje sad nisam siguran, očekujem da će ono biti na tvrdoj podlozi, tako da ćemo verovatno... Negde decembra, ili tako? Da, tako je, kraj decembra očekujem, tako da ćemo verovatno i ostati do početka državnog prvenstva, gde ćemo opet imati sigurno jedno 7 dana neke izvojene mini pripreme za to državno prvenstvo, jer jeste da deca postižu dobre rezultate na turnirima Tenis Europa, nama je prvenstveni cilj ipak to državno prvenstvo i tu očekujem da deca pokažu zavidan nivo igre, a time očekujem da će doći dobar rezultat. I ja sam primetio, sad ste pomenuli da kako bih rekao, da je možda kvalitet domaćih takmičenja opao, jer nekako ne igraju baš sva deca u dovoljnoj meri domaće turnire. Mislite da se tu nešto može učiniti? Tu se apsolutno slažem i to je stavka u, da kažem, gde ne možemo kriviti Teniski savez Srbije, zato što je to takmičenje, forma takmičenja je apsolutno dobro napravljena, podeljena je po kategorijama. Da, oni mogu da, kako bih rekao, nateraju da se igra državno prvenstvo, po znacima navoda, ali za ostalo... Tako, ostalo ne mogu, ne mogu da utiču na tu, zato apelujem na moje kolege trenere, na moje kolege roditelje, jer sam ja i roditelj jednog tenisera, kao i ja, kao i ti, da rade na svijesti djece o bitnosti domaćih turnira. Jer ja lično smatram da je Crvena zvijezda bila prvak Lige šampione zato što je bila domaća liga jaka. I ubeđen sam u mišljenje da ukoliko ne budu jaki naši domaći turniri, nećemo biti sigurni, deca nam neće biti, bez obzira na kvalitet rada, neće nam biti konkurentna van. A i ne vidim uopšte potrebu da se recimo naša generacija 2003 ili ova generacija 2005 da se po prvi put u godini susreću na nekim turnirima van koji su mnogo skuplji i umjesto da se na našim domaćim turnirima pojavi što veći broj dece,
i da tim međusobnim mečevima podižu svoju formu, kvalitet svoje igre i samim tim budu i konkurentni. Da, znači to je jeftinije za roditelje, osim što je i bolje za srpski tenis. Mislim da je jeftinije i produktivnije ovo sada, pogotovo preskakanja. Mislim da je to jako fino koncepirano, imamo godište do 14, do 16, do 18, sada vidimo da turnire do 18 seniorske igraju deca 2004, 2005. Ja zaista ne želim nikome da se mešam u njihove odluke, ko će na kom nivou da igra, ali ja prosto u mom klubu smo napravili jedan dogovor gde će sve kategorije biti ispoštovane, onaj ko je ulazna 14, igraće 14, ko je ulazna 16, eventualno izlazna 16, a naravno juniorski ITF-ovi polako da se uvode. Ja mislim da treba polako sve u svoje vreme, ali dobro, to je tvoj savjet i neko mišljenje. To je moj savjet i naš stav u klubu i očekujem da će u narednom periodu da se pojača konkurencija na domaćim turnirima, jer mislim da je ovo sada pogotovo prve kolo dva prilično nelojalna konkurencija i nema tu kvalitetnih meča onakve kakvih treba. Da, a takođe pričali smo i ranije o onome čega nema, uvek se priča o onome čega nema, a to je saradnja među klubovima i to izgleda da je ostao problem. Pa kako je tvoje mišljenje o tome? Da li ima tu nekog pomaka i kako fair play u tom pogledu funkcioniš? Ja opet da kažem iz svog ugla i iz pozicije mog kluba. Znači, mi ono što smo rekli, to smo i stvarili. Mi imamo... Da, još smo u Nišu pričali o to pre godinu i po. Da, znači tu saradnju sa Nišom smo produbili, sa Teniskom akademijom Živković. Na lokalu ovde mi svakodnevno imamo saradnju sa više klubova, intenzivnu saradnju, tu mogu da pomenem saradnju sa Romanom, saradnju sa Milošem sa Ušća, Milanom Spremo, evo da nekoga ne zaboravim, ali mogu da kažem da mi svakodnevno, ajde da kažem svake nedelje, sva naša deca budu u drugim klubovima i deca iz drugih klubova dolaze kod nas, imamo zaista sjajnu saradnju i mislim da to dosta doprinosi i deci da budu... Znači to je u teniskom pogledu i u kondicionom da se radi. Mislim da je to i u teniskom i u kondicionom i u tom sociološkom smislu jako dobro da se deca druže, da prođu to, da što lakše savladaju tu barijeru ovoga sporta, taj individualizam u tenisu koji mislim da je za decu u ovom uzrastu veliko opterećenje, da je surovo. Treba ih pripremiti za te izazove koji ih očekuju kasnije, 17. 18. godina, prilikom te tranzicije juniorski, seniorski tenis. Sad ih ipak treba malo sačuvati, ostaviti u kolektivu, vidite kod nas. Zaista ono što smatram najpozitivnijom stvari u svom klubu, to je atmosfera. To su deca koja su shvatila da na tom putu moraju da daju svoj maksimum i tako se ponašaju na terenu. U sve uz neku, da kažem, prilično porodičnu atmosferu, zato i deca na kraju krajeva i dolaze. Da, ima i opuštenosti, ima tih perioda, da. Tako da zaista sam u tom pogledu zadovoljan. Ej, poslednje pitanje, primetio sam da imate novog trenera u klubu, pa ako možete par reći o njoj. Stručni štab je pojačan, odlučio sam malo da podmladim ekipu, tu je Anđela Malović, to je devojka iz Nikšića koja je jako dobar takmičar bila, je osvajala neke turnire evropske i u Tirani i u Crnoj Gori. Sjajno dijete, super su klopila sa ovom decom, deca su je prihvatila i ono što je najbitnije. U kondicionom smislu priključio nam se Vukašin Zirojević, on je aktuelni prvak države u Troskoku, znači jedan isto sjajan mladi čovek, student, koji će, siguran sam, takođe se dobro uklopiti s ovom decom i dati svoj doprinos na poboljšanju njihove forme i takmičarske i fizičke i mentalne u svakom drugom pogledu. Odlično, srećno, a za par dana snimamo i kondiciju. Hvala.